Este não falo. Falo, falo. Aí diz então, mostra aqui. Onda otvarač. Ajde, živjeli. Dobro, brate, pusti telefon. Gledaj gde smo došli, tako stavljamo. Čuješ? A šta je? Šta je sad ovo? Je ovo zbog Nađe? Ja ne znam šta mi je sve ovo trebalo. Brate, vidiš da se Ognjen i ona stalno svađaju. Budi tu pored nje i bit će tvoja, veruj mi. Ma nije u tome sve. Jel hoće? Hoće? Pa da, evo te vidi. Na sledeći put pristupe telefonu, mogu da im pratim IP adresu. Pa da li smemo to da radimo? Ovo me kurac pa smemo. Pa čuješ? Pesma? Aha, ajde idi pojače. Pa dobro nije. Pa ajde idi pojače, ajde malo da se proveselimo. Evo, ovi kadrovi iz filma Prihvati ili odbi su uvod u našu priču sa današnjim gostom jutarnjeg programa Niške televizije, a to je upravo i reditelj i dečko koji stoji kompletno iza ovog filma, i reditelj, i producent, i scenarista, i idejni tvorac, da tako kažem, Božidar Boža Pešić, moj i vaš jutrošnji gost. Božo, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro vama, gledacima. Mi s vremena na vreme podsjetimo naše gledalce i nišlije na ovo filmsko ostvarenje koje je, da tako kažem, već uhvatilo onako zalet. Nedavno je bila i beogradska premijera. Jesena smo mi nišlije imali prvi priliku da vidimo to prvo kompletno, da kažem, niško filmsko ostvarenje. Sada su i beograđani to imali prilike da vide. Kakve su prve reakcije, kako je zaživeo taj film u predstavnici? Pa na našu čast imali smo priliku, eto, prvo u Nišu, da, decembra meseca da imamo premijeru, pa onda je i došao taj plan da budi u Beogradu, kao što je i red na kraju krajeva, kad smo već ovoliko dugo radili na projektu, i uspeli smo u tome. Bilo je ovde u Sinegrad, ovde u Delti, tamo MTS dvorana, opet... Dom sindikata. Da, stari dom sindikata, to je veliki uspeh za nas, zato što tamo imaju premijere samo, da kažemo, neke jake produkcije, a imali smo sreću da budemo i mi u tom delu makar i ispoštovani, i odrađena premijera na tom nivou kao bilo koja druga sa te strane. Evo, gledamo fotografije sa tog događaja, bio je i crveni tepih, bila je i cela ekipa tamo i puna sala bezmalo.
Mislim, bezbolno, bila je puna sala. Pa ovde su bile dve pune sale, mislim, otvorili smo i drugu salu koja se brzo prodala kad je pitanje o Niš. Evo, ovo su slike iz Beograda, gde je isto bilo odlično i stvarno smo prezadovoljni kada je u pitanju organizacija, načina koji su nas primili u MTS Morana kao organizacija, kakvi su bili prema nama, u tom pogledu profesionalni kao prema bilo kojim, iako smo mi, iako je nama debitanski film prvi način na koje snimim, svi znamo. Tako da s te strane bilo odlično, a što se tiče kako živi u stvari već sada film, u planu su eto ti festivali, tako da život filma tek će biti, ja se nadam, kroz ovih godinu dana da će biti dosta festivala, pošto stvarno ima dosta festivala kada su u pitanju ovi thriller i horror filmovi, po inostranstvu ima dosta, ovde manje više, ali imamo šanse i što se tiče festivala debitanskog filma, mladog režisera i ostalo što postoji u Srbiji. Tako da, kao i filmski susret, to moramo da kažemo, zato što je u planu da film bude na zatvaranju filmskih susreta, odmah nakon dodele nagrada. Ja se nadam da će tako i biti, ja se nadam da će grad ostati pri tome da film naš zatvori filmski susret u odnosu na prošlu godinu, što se nije desilo, ali eto, to su neki planovi što se tiče prvenstveno Niša, pa naravno i ostalih gradova o tom potom. Koliko je teško ući uopšte u celu tu priču? Mi filmove volimo da gledamo, ali nikad ne razmišljamo o tome koliko je teško napraviti film. Mislim, kada se zovete Dragan Beroglić ili Lazar Istovski ili, otko znam, Veljko Bulajić i to, kada stoji cela industrija iza vas i filmski studiji, veliki i producentske kuće, onda to ide lakše, tu su i velika imena, tu su i najbolje moguće kamere. A onda se pojavi jedan Boža sa svojih par prijatelja iz Niša i kaže, e, hoću da snimim film. I to ne filmić, nego film, koliko traje? 2 i 10. Znači, to su metri i metri materijala, to su sati i sati snimanja, dani i dani snimanja i sve to košta. Pa, mi smo snimili u stvari 2 sata i 50 minuta, ali smo izbacili vremenom scene i scene i sada smo na 2 i 10. Bila bi dobra serija od jedno 5 epizode. Mogli bismo to da odradimo, ali nije bila prva zamisao i ostao je tako film kao finalni proizvod od 2 i 10. Teško je, ja verujem da i ovim velikim produkcijama teško, jer što više ljudi radi, ja sumnjam da će nama sutra biti lakši kad budemo imali neku veću produkciju i više ljudi da se zna ko tačno šta radi. Ali ja da sam znao koliko je teško raditi film, verovatno ne bih ušao u proces. Možda je to i recept kada ne znamo, a dobro, ajde mi mladi, volimo glumu, volimo da vidimo kako u stvari režirati, biti direktor fotografije, scenariste i ostalo. I dok shvatim koliko je teško naći novac, koliko je teško kupiti ekipu, imati probe, rad sa ljudima, što kažem, to je u stvari najteži deo, dok sam shvatio, već sam prošao neki period i onda nemamo više nazad. I sa te tačke gledišta, ja sad znam koliko je teško i ne znam da li bih mogao iz početka. Na taj način da radim iz početka, ne, sad je mnogo lakše meni u smislu da imam tu neku polaznu tačku, imam CV, ovaj film je na neki način meni CV. U stvari ideja je da je ovaj film u stvari za mene i za moju ekipu samo test, da vidim kako je raditi režiju, da li ja sebe vidim u tom nekom svetu ili, na primjer, direktor fotografije ili, na primjer, šta je sve bila moja obaveza, isto važi za glumce. Tako da sad mi je lakše za drugi projekat da pravim neke dogovore, da budem spreman na neke stvari koje nisam bio ovog puta, koje su mi oduzele dosta vremena, a bilo je i takvih. Tako da sa te strane bit će mi lakše sigurno, ali opet ne. Uživanje je raditi ovaj posao, ako volim, naravno volim, tako isto i ostali koje šta radi, svako je volio to što radi, ali u samom procesu retko kad stignemo da kažemo meni je mnogo lepo i ostalo. Obično su to muke, ali kažemo da su to lepe muke koje proživljavamo. E te kad dođe ovaj kraj, kad dođe premijera i posle premijere neko vreme, onda shvatimo ovo je mnogo lepo što smo radili. Stvarno smo uživali
tad dođe ona iskrena i emocija i osjećaj i ostale stvari. Zato što dok živimo, to je samo procedura. Kao i ova premijera, ja kažem, imali smo premijeru u Nišu, nisam nešto uživo, moja organizacija treba to da bude na nekom nivou, pazimo oko svih stvari, jer nemamo broj ljudi gde se nekad znamo, znalo stvari, znači si kod nas, verovatno, kad budemo imali ekipu veću, ko šta radi, onda ja stvarno imam mesta za uživanje, eto, kad je i poklon na kraju filma i ostalo. Međutim, stvarno ne stignem da uživam. Možda te kasnije kad vidim slike, kažem, dobro, mi smo ovo prošli. I sad ide i beogradska premijera, to jest bila je, i isto kažemo sebi, dobro, ajde sad da imamo taj osjećaj, da uživamo sa manje stresa. Međutim, to je bila još veća organizacija i opet je to bila samo procedura od toga da se svaki dan ide u Beograd, pa se ujutru vraćamo za Niš, da bismo završili ovde neke stvari, onda opet ujutru za Beograd i tako danima pre premijere. I što se tiče medija i svega, što je naravno usko povezano sa samom premijerom koja se desi uveče. Tako da je ta organizacija vrlo naporna, ali je to ono što smo mi hteli, što smo na kraju krajeva želeli da osetimo. Osetili smo, u tom trenutku je teško sve, ali čim prođe dan, dva, tražimo opet sve iz početka. U Nišu su svi videli ovaj film od glumaca kolega iz ovih ozbiljnih, da kažem, ansambala, videli su i reditelji, videli su ko je u Beogradu, recimo, od tih viđenih video imao priliku da vidi ovaj film i jesi li imao kontakt sa nekim od reditelja ili glumaca ili producenata i da oni kažu, ej, ovo nije loše ili ovo si trebao da ispraviš ili tako nešto? Nisam imao film. Koliko ja znam, nije gledao neko ko je poznat publici sada i gledaocima je poznat da bih mogao da dam neko ime. Meni bitni ljudi koji nisu poznati široj javnosti jesu neki režiseri koji su isto mladi kao ja, završili fakultet i ostalo. I što se tiče tih kritika, da, bilo ih je i pozitivnih i oni, ajde da kažemo, isto meni bitnih, nisu negativne kritike, ali ajde tako da ih nazovemo, sa kojima se ja uglavnom slažem, što mi dosta znači. Bili su ljudi iz Benchmarka, to je meni izuzetno bitno, jer ja isto pratim videoprodukciju njihovu, koji se i tekako razumeju, gde imamo i profesionalne direktore fotografije i ostale koji su takođe bili na filmu, koji su mi dali smernice za idući film, šta je to što bi trebalo da popravim. Uglavnom su kritike na audio sektor, što smo mi znali od starta, to je u redu, znamo svi da nismo imali budžet i najviše trpio taj audio sektor, jer su i bubice i ostale stvari dosta skupa investicija za prvi projekat. Jeste u planu da se u idućem filmu to ne desi opet, da se ulaže u tom delu. Mi smo sad ulagali u kameru i nekim drugim stvarima. Sad možemo malo i u audio sektor da bi taj film bio bar sa bilo kojim profesionalnim filmom, iako u našem slučaju nije profesionalan. A razmišlja se o tom novom filmu, pretpostavljam? Pa da, u planu je, mislim, zašto smo i radili sve ovo, u planu je da se od septembra krene sa novim projektom. Naravno, svaki takav projekat traje godinama, verovatno oko 3 godine, procena će trajati idući, da bi 2025. na 26. bila premijera novog filma, ali prvo, scenarijo kao osnovna stvar i ono što je najbitnije jednom filmu jeste priča, da se radi sigurno od septembra pa narednih 6 meseci, pa onda ide proba 6 meseci posle toga i sakupljenje, naravno, novca, sponzora i ostalih stvari, da bismo druga polovina leta iduće godine krenuli sa snimanjem polako, pa onda ide postprodukcija i ostalo. To su planovi što se tiče filmu. Jedno od ključnih pitanja u svakoj industriji su pare. Pretpostavljam da bi mnogo lakše bilo u Beogradu ili u Novom Sadu. Ali to onda ne bi bio niški film. Lakše bi bilo zato što su ljudi navikli. Imali ljudi u Nišu, u Leskovcu, u Kruševcu, tu, ovde kod nas u okruženju, koji imaju, da kažem, prvo viziju da pomognu nekom sa svog područja da stane na noge i da krene, ili su samo spremni da plate tim nekim izvikanim i poznatim imenima
Po Beogradu i Novom Sadu. Moje iskustvo trenutno je da ja retko kad sam išao na sponzore koji su bili voljni da pomognu našem filmu, a da su sa juga, ima, naravno ima, sad da ja dajem ovdje imena, to je reklama, ali prosto ima sponzora koji su davali novac, koji su pomogli filmu, a jesu sa juga, jesu iz Niša, jesu iz Leskovca, jesu ne znamo dakle sve, ali u suštini imamo sa juga. Samo što to nije dovoljno, zato što su to, pa ne znam, par firmi samo, a znamo da je potrebno mnogo, mnogo, mnogo više. Tako da, procentualno ima 20% možda oni koji su stvarno bili spremni, a 80% ljudi koji nisu, koji su možda i u mogućnosti da pomognu, ali to je to, da ćemo novac nekom ko već radi filmove, to su uglavnom ljudi iz Beograda, idu sigurnim putem, što isto razumem, ja prosto normalna je i to stvar, to je ono što sam očekivao. Ali ljudi sa juga Srbije nisu ni navikli uopšte da sponzorišu eto takve stvari, kao što su filmovi, jer se ovde stvarno filmovi ne snimaju. I onda kad dođemo sa idejom da se finansira tako neki projekat, često su ljudi bili u onom čudu otkud to ovde da se radi, pa to neće biti dobro, verovatno, ili neće uopšte ni doživjeti premijeru, šta se ovde radi u tom smislu. I onda to neko nepoverenje, koje je isto normalna stvar, jer ja nemam nešto da pokažem pre toga i za sebe da sam radio, jer je ovo prvi film. Tako da, sa jedne strane, ne mogu da krivim, jer ljudi nisu imali, nije sad samo što se tiče sponzorstva i novca, to su i iznajmivanje prostora kad su meni potrebni apartmani, kad je potreban kafić za snimanje scene, jer ceo dan da bude samo naš kafić, opet je to na neki način saradnja koja se teško nađe u našem slučaju, jer nisu imali dodir sa tim snimajućim danima kako to izgleda i da uopšte neko dođe da snima film. Nebitno da li je došla beogradska ekipa u Niš i tražila prostor ili mi iz Niša smo tražili, kako god nisu navikli, tako da je stvarno bilo teško meni na početku, ali nadam se da će za idući film već biti lakše jer se čulo. Niš jeste veliki grad, ali opet sa druge strane i na neki način mali da se sve to čuje. Lako dođe do svih, tako da sada već znaju dosta i firmi i institucije neki za ono što smo odradili, bez neke pomoći. Može i grad da se uključi i opštine. A ja se nadam da za idući film će sve to ići nešto lakše nego što je bilo nama sada. Ali opet osnova je bitna. Osnova je ta, što ja kažem, volja moja i moje ekipe i strajnost je druga stvar koja je bitna i upornost koja dođe, naravno. Ako imamo ove dve, da bismo odradili taj posao, opet sad ja mogu da idem ono što je sama srž, početak, meni je početak srednja škola koja je imala meni bitan smer, stvarno multimedija je bio moj smer koji se bavi eto tim delom iza kamere, koji me je u školi mi je Stanimirović i koja me je na neki način povukla da se bavim ovim poslom jer sam ja došao ovdje u televiziju kad smo imali praksu. I eto, to je ono gdje sam... Tu sam i ostao, da. Godinama i onda mi je... Pa mislim, to su ljudi koji dobrim delom sad ne znaju, gledoci ne znaju, ali ljudi koji rade i iza kamere i ispred, nisu ljudi koji rade samo u Niškovi, nego pokrivaju sve moguće manifestacije i jake događaje, a zato što ovde radi ta kvalitetnija ekipa. Što je meni drago, jer sam imao da učim od neki koji su dobri u svom poslu, kojim su mi dali smernici, na kraju krajeva podržali i ovaj film što rade, pomogli. Ja se nadam da će prvo ista ekipa ostati za naredni film, je li tako? Eventualno možda se malo dopuni, ali... Pa, da bude neka jača ekipa, ja se nadam, to jest veća, meni je jaka ekipa, ali da bude brojnija i bit ću zadovoljen. Dobro, ali srž ostaje. Da, naravno. Ništa, podržavam, nastavljamo da te podržavamo i mi, tako da ćeš uvek u Niškoj televiziji, dok god postojimo, imati podršku, naravno i od ljudi koji su tu, a nadamo se da će i ovi ljudi koji odlučuju u Nišu o nekim stvarima, da li je to 100-200 eura ili je neki ozbiljni iznos ili je to neki prostor, da će, kad čuju ime Bože Pešića i kad on kaže, ej, ja sam onaj što je snimao onaj prvi film, pa je to bilo lepo, hajde napravimo jedan još bolji i da stanemo rame uz rame sa tom beogradskom scenom, makar nezavisnom, ako ne možemo na onu najjaču moguću, ali dobro.
vremena ima. Kažem, nadam se da će i svi ti ljudi stati iza ovako jednog mladog čoveka i mlade ekipe i da će te podržati. Božo, ja ti želim da prvo bude puno festivala i da se vidimo već posle prvog, pa da pričamo i o nekoj nagradi. Pa ja se nadam isto. Hvala. Ima li nekog u najavi, da tako kažem, ubrzo? Ja, pa oni su uglavnom u drugom delu godine, tako da, drugoj polovini godine, tako da ne bih smelo da pričamo napred, jer su to konkursi koji tek slede, a i ne bih želeo da izmalerišu nešto možda. Tako da jedino ono što je u planu jesu finski susreti sada, ali opet to je Niški festival pa je lakše. Sve ostalo je van Niša što se tiče festivala. Ja se samo nadam da će biti kao i bioskop ovde. Mislim, i to je nešto što sledi da pustimo film u bioskopima. Tako da, Bože zdravlje, bit će više festivala, ali ajde da pričamo. Finski susreti za sada su nešto što izgleda. Bitno je da što više ljudi vidi taj film i da to bude samo prvi korak u tvojoj karijeri. Hvala ti najljepše na ovom. Hvala tebi.